Naš najveći interes je da se ovde pojavi investitor. Naš najveći interes je da se ovde pojavi neko ko će uložiti u proizvodnju, kome ako treba ćemo i mi pomoći da uloži u proizvodnju i da svi ovi ljudi ili bar najveći deo ovih ljudi počne da radi. Što može država, država će uraditi, ne mogu da se izjašnjavamo napred, ne bih voleo da se ponašam kao neki raniji koji su obećavali sve i svašta, nisu bili sigurni da li to mogu da urade, a posebno ne oni koji su privatizacijom doveli ovo preduzeće na rub propasti, odnosno u samu propast. Dakle, država će učiniti sve što je u njenoj moći, ne mogu da se obavežem na više od toga. Do sada je država davala dobre miraze kupcima, ženik bi potrošio miraz, radnici odu na ulicu. Da li država u onom smislu može da pomogne da pripremi ovu kompaniju za prodaju? Pa država ima razne sisteme, razne mehanizme kako pomaže. Od toga što pomogne investitoru time što mu daje subvencije ili što mu daje određeni podsticaj, pa do toga da kroz recimo Nacionalnu službu za zapošljavanje je u stanju da obezbedi određene obuke za radnike ili u stanju da da opet subvencije za nova zapošljavanja. Ima raznih mehanizama, ali sve to nešto što je vrlo opšte sada i ne bih mogao da vam odgovorim na vaše pitanje, jer pitanje me veoma konkretno i morao bih drugačije da razgovaram.